Pa najpre želim da kažem da potpuno poštujem pravo ljudi da izraze svoj protest. Mada mi je žao što se to politički koristi od strane dve odborničke grupe koje u opštinskom parlamentu imaju svega po tri odbornika. Sa druge strane, ako je ovo Svetski dan vode, treba promovisati da je voda za svet i ja to potpuno poštujem i želim da podsjetim ljude koji su možda iz nekih planskih sela da smo mi i tekako mnogo uradili za njih što se tiče vodosnabdevanja. Nema sela prosto od Temske, Gostuše, Pakleštice, Dojkinaca i drugog da nismo pomogli održavanju njihovih seoskih vodova. Što se tiče samih malih hidrocentrala, podsjećam da je to bio državni projekat, da je država pozivala za izgradnju malih hidrocentrala i da je Stara planina zaštićeno prirodno područje. Tako da su svi imali prava da podnesu uslove ili zahteve ili da počnu da grade. Takođe podsjećam da su to bile potencijalne male hidrocentrale i da je institucija kao što je Zavod za zaštitu prirode, kao što je Vodoprivreda, kao što je Elektroprivreda u svakom trenutku mogla da kaže da se na toj i toj lokaciji ne grade hidrocentrale. Podsjećam i da smo spremni da primimo njihove predstavnike, da čujemo njihove zahteve i podsjećam da sam ja više puta apelovao, juče sam poslao i zvanično pismo gospodinu Trivanu, da ako je on protiv izgradnje malih hidrocentrala na zaštićenom prirodnom području, to pretoči u zakonsko rešenje i skine na neki način belju sa našeg vrata, jer mi niti dajemo uslove, niti dajemo dozvole, a ljudi protestuju protiv nas. Dakle, mi samo poštujemo zakon. I još jednom kažem, žao mi je što to neko politički koristi i možda neki ljudi koji su nedovoljno informisani na taj način pokuša da stavi u funkciju svoje politike. Očigledno su procenili da je to neka tema koja je za njih interesantna i u grčevitoj borbi za cenzus se drže te teme. Ima još mnogo drugih važnih tema i mi smo na strani naših ljudi, gradimo puteve po Staroj planini, poboljšavamo vodosnabdevanje, na svaki drugi način ih pomažemo. Još da dodam da ćemo raditi prostorni plan Pirota, gde ćemo takođe od svih relevantnih institucija iz Zavoda za zaštitu životne sredine, Ministarstva ekologije i drugih ministarstva takođe dobiti uslove pod kojima se radi prostorni plan, radit ćemo stratešku procenu uticaja na zaštitu životne sredine i plan će imati javnu raspravu. Znači, potpuno smo omogućili sve. Iako je opšte mišljenje da u tom prostornom planu nema hidrocentrale, neće ih biti. Mi smo i ranije poštovali te zakonske rešenja i sad. Ja vam kažem šta je suština. Suština je da neko ko se bori za cenzus u Pirotu stavlja to u funkciju politike i pokušava da ljude koji nisu dovoljno informisani okrene na svoju stranu.